Dragi poštovaoci tradicije i kulture, zadovoljstvo mi je da vas pozdravim ispred Folklor magazina. Podcast je nova forma kojom želimo da oplemenimo i obogatimo vaše, a i naše živote, naše blago. Naši dukati su neprocenjive vrednosti. Oni sjaje posebnom energijom. Danas smo obasjani svetlošću Ivana Bosiljčića. Ivane, dobrodošao. Bolje vas našao, drago mi da sam tu. I meni takođe. Kako je svet mali, taj naš folklor i folklorna porodica okuplja veliki broj ljudi i negde nemamo priliku baš da pričamo o tom folkloru i pogotovo vi poznati. Kad se vinete u beli svet, pa ne znaju ljudi da ste bili u nekim momentima života deo folklornog ansambla. Ne u nekim, u dugim momentima. Dragocen je ovo prostor da možemo da popričamo i o ovome. Kada god se pohvalimo, to nije toliko atraktivno kao naše televizijske ili pozorišne karijere, naše putovanja po svetu, ali zapravo to je jedna velika zabluda. Najatraktivnije od svega je naša tradicija i najkorisnije od svega su naši koreni. Zato volim da razgovaram o tome. Kako kreće tvoja folklorna priča? Otkud ti u folkloru? Kada si počeo? Da li te neko terao? Bilo ono, ajmo Ivane, ajmo, dobro je to za tebe ili si zavoleo na prvu? Pa sa folklorom sam počeo baš rano, sa 6 godina, iako sam menjao sportove. Moj tata je bio profesionalni sportista, majstor aikidoa i karatea, šampion Socijalističke federativne republike Jugoslavije, tamo 70. godina. Mama je bila pedagog i oni su vidjeli da sam ja dete ogromnog spektra interesovanja. Međutim, čini mi se da tata nikad nije otvoreno govorio o tome, ali mislim da ima neka gorka iskustva iz tog šampionskog sveta, iz tih visokih pozicija, zlatnih medalja i tako dalje. I on je vrlo brzo se složio sa mamom da naš primarni izbor interesovanja ne bude sport. Zato što smo i brat i ja očigledno bili vrlo daroviti za profesionalni sport. A Užice, rođen sam u Užicu i odrastao sam u Užicu. Užice je bilo opšte poznato kao jedan folklorni centar koji u tom trenutku imalo 3 kulturno-umetnička društva i oni su rešili, eto, sa polaskom u osnovnu školu da mene kao starijeg brata upišu na folklor. I zaista, ispostavilo se da će to biti moje interesovanje koje me najduže zadržalo. Prošao sam i kroz muzičku školu i kroz sve vrste sportova, sekcija i tako dalje, ali folklor je objedinjavao sve. Možda je za taj uzrast bilo za jednog dečaka najzanimljivije što se je vrlo brzo ispostavilo da je to zapravo jedna sportska disciplina. I da je za savladavanje svega folklornog potrebna sportska kondicija. Tek kasnije sam osvestio da je to deo tradicije, tek kasnije sam shvatio šta znači biti u kontaktu sa muzikom izvornom, šta znači biti u grupi i tako dalje. Tako da sam od svoje 6. do 21. godine se aktivno bavi folklorom. Pa, lepe godine. Ozbiljan star. Lepe godine i negde možda najlepše detinjstvo i mladost i radost je provedena u folklornom ansamblu. Pa da, mnogi kažu da svako vreme je teško za sebe i lepo za sebe. Danas se roditelji žale na jedno, onda naši roditelji su imali drugačijih problema, ali ja tvrdim da postoji jedna konstanta, a to je, na primjer, baš to bavljanje folklorom. Bavljanje folklorom je uvek bilo neviđeno korisno za čitavu grupu koja se time bavi. Ja kasnije u životu, kada sam sretao folkloraše, kažem, sretnem čovjeka koji se bavi folklorom, to je kao kada sretnem čovjeka na Hilandaru. Kad sam otišao na Hilandar, tačno znam, polovinu čovjeka znam. Jer tamo neće doći neko koga to ne zanima, koga to ne radi, kome to nije inspirativno. Isto je sa ljudima koji su se bavili folklorom. Kada neko kaže da se duži period bavio, ja tačno polovinu njega znam i sa tom polovinom u toj polovini se već prepoznajemo, ostalo su nijanse. Mnogo mi je značajno da znam da postoji u ovom našem društvu i u ovom civilizacijskom trenutku, kada mnogi mehanizmi, sistemi se ispostavljaju kao sumnjivi, kada se onako sistemi bukvalno ruše od školskog preko sistema države, medicine, sve se dovodi u pitanje,
stvarno nekako taj naš kontakt sa tradicijom, evo konkretno bavljenje folklorom, stoji kao jedan stup društva. I nije čudo što dečji psiholozi, uopšte psiholozi, ozbiljni medicinski radnici koji se bave, na primjer, mladošću našom, mladim ljudima, neprestano sugerišu da se bave folklorom. Skoro je Ranko Rajević pričao o tome kako za svako dete koje ima bilo kakav vid poremećaja u razvoju u tom ranom osnovnoškolskom, savjetuje da se upiše na folklor. Zato što mozak, kada razmišlja o igri, muzici, pesmi, rasporedu u kolu, disanju, da neizostavno ide u pravilnom pravcu razvoja. I za mene je to velika uteha. A najveća, onako najaktuelnija je što je Jelenina i moja ćerka Nina, bez našeg pritiska, u svojoj 11. godini otkrila folklor. Vrlo spontano, u školi imaju izvanrednu folklornu sekciju, sama je provirila jedan dan. Mi smo se jedva suzdržali da ona odmah od treće godine ne krene, jer smo videli da se projavljuje talenat, ali smo rekli stvarno, najbolje bi bilo to bude njen izbor. I stvarno, to najbolje nas je zadesilo, Bogu hvala, da je sama izabrala i da se neverovatno zainteresovala i da dete ne prestaje da misli, da radi na tome i da neverovatno brzinom napreduje. Skoro su se vratili sa jedne turneje iz Grčke, tako da je iskusila i čari turneje, ali to ćemo kasnije. Drago mi je da smo se mi porodično oslonili na taj stup društva, eto, to ću kažem, to je jedan stup našeg vremena, stup na koji se malo oslanja, ali eto, hvala Bogu da smo se mi oslonili. Ali dobro je, vreme ide, ta tradicija naša nas drži okupljene, folklorna porodica je sve veća i negde uopšte mi interesuje da taj folklor živi svoj život onako u stvari kako je to najpotrebnije. Da, neki su se stručnjaci zalagali da se u osnovne škole uvede od 1. do 4. razreda kao obavezan predmet folklor. Potpuno se slažem. Ja to baš podržavam. Jeste, negde nismo ni svesni u stvari šta smo dobili tim folklorom. Možda u tom periodu dok smo članovi folklornog ansambla, pa nam izađe na nos možda i veliki broj proba i mokre majice i stalno iz početka nanovo. Ali negde, možda i tebi, šta ti je značilo sve to, recimo, dalje za tvoju profesiju? To je baš bilo dragoceno, zato što sam ja nastavio da se bavim scenskim nastupima, odnosno, glumom. Iskren da budem, u svet glume sam ušao samo zbog iskustva u folkloru. A onda da budem još malo iskreniji, nikada više ni u jednom ansamblu, od svih ansambla u kojima sam igrao predstave, nisam zatekao takvo jedinstvo kakvo postoji u jednoj formi kao što je kolo. Takav pravilan raspored u grupi. Znate, mi glumci smo skloni soliranju. Mi kažemo ne postoje male uloge. Male i velike, u stvari, svi grabe svoj prostor i sve se zapravo svodi na neku solo tačku. Folklor je lišan toga. Svi znaju da je najbitnije biti grupa, a onda da li ćeš u jednom momentu biti kec ili kolovođa, da li ćeš igrati solo, to je neki onako raspored u finesama koji te malo zadovolja. Ali grupa, ansambl, tim, to je suština. Pozorište je, kome sam ja prisustvovao, uvek najviše sijalo kada je bilo timsko i, nažalost, najviše odstupalo od svoje suštine kada se razjedinjavalo u tom, kad se nije ostvarivalo to jedinstvo. Imam veliku sreću da sam, na primjer, u Narodnom pozorištu ili pozorištu na Terazijama igrao u velikim ansamblu predstavama gde sam mogao da zateknem taj folklorni osjećaj. Ali pravi kontinuitet, to da na svakoj probi, na svakom koncertu, na svakom putovanju postoji potpuno osjećanje grupe, to je ostalo vezano za to vreme bavljanja folklorom. Inače, mislim da mi smo kao bića zajednice. To svaka nedeljna liturgija u crkvi potvrđuje to. To potvrđuje onako, na svakom koraku se vidi. Mi možemo u odnosu na to naše osjećanje zajedništva da se preslišavamo koliko smo dobro ili koliko smo iznutra povređeni, srušeni. Znači, svaki put kad hoćemo da se izolujemo, da se sklanjamo,
nešto nije u redu. Stvoreni smo da volimo i da budemo zagrljeni i da se držimo za ruke. Eto, na primjer, naš folklor to onako na prvom mjestu potvrđuje. Da, ali negde, malo ću da se vratim, na folklorni ansambl, odabrani su u folkloru, u folklornom ansamblu. Ne u smislu da su odabrani ti nisi dobar, ti nisi dobar, ali negde dođe mnogo različitih strukturnih osoba. Sami odu ako nisu, ako im ne odgovara sredina. Sami se povuku, naprosto ne mogu da uspeju. Pa znaš šta mi je značajnije? Pa da, to je uopšte priča o talentu. Međutim, mnogo mi je značajno što sam video da u svim vrstama umetnosti, a to sam prvo iskusio u folkloru, da neki ljudi koji su stvarno bili otpisivani, koji su ili otpisali sami sebe, ili onako za grupom su stalno kaskali, da su kroz koju godinu uz veliku želju i rad dostizali vrhunske rezultate. Ja, drago mi je da sam ostvario jedan veliki kontinuitet, da sam mogao da budem i početnik i da se osjeti moj razvoj i da vidim kako se svi oko mene, kako smo počeli da rastemo i kao ljudi i kao igrači i kako se sve iznivelisalo. I bilo je lepo biti, na primjer, u prvom Partizanu, Kulturno-umetničkom društvu Prvi Partizan u Užicu, u trenutku kada je cela jedna generacija stasala, kada su svi postali dobri igrači, kada je bilo slabog mesta, kada je ceo tim onako vibrirao jednim kvalitetom. Posle sam, kada sam upisao akademiju u Novom Sadu, otišao u kulturno-umetničko društvo, akademsko kulturno-umetničko društvo Sonja Marinković, u njihovom piku, onako najviše kvaliteta, pod tada još gospodin Lonjić bio umetnički direktor. I tada sam isto ušao u jedan formirani ansambl, napeo se, došao na njihov nivo i zapravo glavni mi je taj utisak da ne treba odustati. Ne treba otpasti, treba samo malo sačekati jer će benefiti biti veliki. Nikad ne znate kada će vaše noge da proigraju i kada će vaše grlo propevati. Naprimjer, dugo se nije znalo da ja uopšte imam pevački dar. To se projavilo u folkloru. U pubertetu sam mnogo brzo izrastao. Znači, za nekih 6 mjeseci postigao sam ovu visinu. To je bilo potpuno nezgratno telo koje više ne moglo da drži ni loptu, ni da šutne, ni da zaigra. Ali sve je spadalo sa mene, od nošnje i opanci, i košulje, i pantalone. Međutim, ja sam gazio kroz to i nisam odustao. Nisam odustao i Bogu hvala da nisam, jer sam video isto kako se ta košulja puni, kako pantalone postaju sve više za mene, kako opanak dobro leže na mojoj nozi, kako probijam jedan period transformacije koji se zove pubertet. Ja ne znam za zdraviji način odrastanja. Stvarno, mnogo sam razmišljao o tome, ne znam. Čak i sport ima svojih mana. Ovo što je ovo mešovito društvo, i što smo vezani kroz umetnost, to su neviđeni benefiti. Spomenuo si, rodio si se u Užicu, u Užicu si počeo da igraš, nastavio si u Novom Sadu. Prešao si iz jedne teritorije u drugu, totalno različito. Kako je bilo prilagođavanje, ako mogu tako da kažem? Da. Nema prilagođavanja, ali negde drugari, jedna sredina, posle si onako kao student došao u Novi Sad, gde se drugačije radi, drugačije se pristupa. To je bio težak period koji mi je folklor olakšao. Evo sad ću da kažem zašto. Otišao sam iz jednog malog planinskog grada u jedan ravničarski univerzitetski centar. Gradovi, mentaliteti, ljudi potpuno različiti. Otišao sam sa 17 godina, znači ranije, pre svoje generacije. Imao sam jedno, dvoje ljudi koji su bili sa mnom tu, koji su isto tako slučajno pre vremena napustili gimnaziju, otišli, držali smo se onako čvrsto. Međutim, to što sam odmah, prvi dan kad sam koraknuo Novi Sad, otišao kod Lonjića u Sonju Marinković i to što me odmah ubacio i prvi i drugi ansambl, to što sam svaki dan imao probe, verujte, to me je mnogo držalo. Iako sam došao u strani grad, došao sam na potpuno poznatu teritoriju. Čak mi je Akademija umetnosti, časovi glume, tehnike glasa, dikcije, akrobatike, sve mi je to bilo strano. Jedino što mi je bilo poznato je bio jezik
Akademsko kulturno-umetničko društvo. Sećam se 98. godine, kada sam ja upisao akademiju, na velikom sportskom terenu u Spensu je bio koncert povodom 800 godina Hilandara. I mene su tamo maksimalno iskoristili u tom folklornom društvu. Ja sam bio mladi glumac koji je govorio besedu Matije Bećkovića sam na jednom ogromnoj, nikad većoj sceni folklornoj. I onda na moj zvižduk ulazio je ogroman ansambl od 50 parova koji je igrao kolo u čast naše tradicije, pre svega duhovne. I zapravo to je bio prvi moment kada sam kao glumac nastupio na folklornom događaju. Znači, počeo kao glumac, onda sam zapevao, onda sam poveo kolo i to je bilo, na primjer, moje potpuno ispunjenje. Osjetio sam se da se svi moji darovi, svi moji talenti potpuno ispunjavaju. To je bilo veličanstveno. To je bilo, i to su događaji za koje sam se držao. Trebalo mi da se naviknem na glumu, na to što sam najmlađi na klasi, na oštre profesore, na to što sam daleko od roditelja, od brata, od svoje generacije. Trebalo je to izdržati, a izdržao sam samo zahvaljujući Sanji Marinković, kulturno-umetničko društvo Sanje Marinković, da, i njihovoj pažnji koju su mi udelili. Nažalost, napravio sam jedan, to jest imao sam jedan pedagoški gaf koji sam morao da istrpim. Moji profesori dikcije sa akademije čuli su da imam svako veče folklorne probe i brinuvši se za moje zdravlje da ću biti previše opterećen, jer časovi na akademiji traju od ujutru do uveče, onda ja uveče trčim preko grada, imam još 2 sata probu. Zabrinuli su se da li ću ja to izdržati, kao malo glas da ne promukneš, treba da budeš odmoran, i sugerisali su da ja napustim folklor. I bio sam u toj dilemi jednu godinu, dve, i posle sam napustio. Eto, na primjer, to je velika pedagoška greška. Mislim da nikada ni jedan stručnjak i ni jedan pedagog ne bi trebalo da posavetuje da se folklor ostavlja. Folklor može da se igra do veteranskih dana, može da se igra dokle god vas služi osnovno zdravlje. Čak ne ni potpuno, nego osnovno. Posle kada sam izašao iz sveta, iz sveta folklora, imao sam više vremena, bio sam malo odmorni, ali je ostala jedna velika čežnja za uvek, koja je morala da sačeka svoje, da se popuni kasnije, na primjer, na sceni pozorišna Terazija. Dobro. Rekao si gluma, folklor. Sad znamo kad spremaš uloge, verovatno je to zahtevno i verovatno ima puno proba i verovatno se dosta radi. Jel možeš da nam možda napraviš, ne može tu paralela, pretpostavljam da se uradi. Može. Ima mnogo sličnosti, da. Mene je zapravo prvi scenski nastup je bio kroz folklor. Prvi put sam progovorio, propevao na tim koncertima. Ali šta je neobično, probe su, pa skoro da se ni ne sećam, meni su probe folklora neki, da kažem, urođeni parametar. Posle kada sam došao u pozorište, sve sam merio u odnosu na to. I nekako mi se činilo da je ovo prekomotno, da je ovo nekako prehaotično. Osećam se nekog ustrojstva dobrog, neke dobre discipline. Međutim, to jesu različiti procesi, ali dobro je uporediti. Dobro je da znaš više sistema. Često sam svoj ritam u pravljenju predstava povlačio upravo iz tih folklornih. S druge strane, trebalo me malo oslomiti. Ja sam bio formiran igrač sa pravom kičmom, sa otvorenim osmehom, a nema svaki lik literarni koji glumim u pozorištu nije tako zdrav i prav. Onda su profesori se bavili time da me malo saviju, malo pogure. Isto je to bio jedan produžetak mojih i unutrašnjih i spoljašnjih mogućnosti. Tako da je i taj proces bio na korist. Ali iskreno, na primjer, najveću korist sam imao kada sam došao u pozorište na Terazijama i, na primjer, kada sam zgazio na teren mjuzikla, tu se zapravo videla sva moja sprema. Svako ko je bio završio baletsku školu ili već imao neko vokalno iskustvo, bio je u velikoj prednosti u odnosu na drugim glumcima iz generacije koji su dolazili na audicije, i to se transparentno videlo.
vrlo brzo sam dobio predstavu Cigani lete u nebo, koja je zapravo jedna folklorna predstava. I tu sam onako izdušio sve, celu pauzu od kad sam napustio folklor do tog momenta. Tu sam sreo braću Gromiliće, tu je bilo mnogo ljudi u ansamblu koji su se inače bavili folklorom, izabrani za tu predstavu da ne budu klasični baletani, balerine, klasični horski pevači, nego nekako sabrano iz svih folklornih društava, i ta predstava je bila prava eksplozija zadovoljstva i onako jedno malo sabranje folkloraša u teatru. I ono što je neobično, je u premijere je bila pre 19 godina. Ta predstava se i dalje igra. 350-a bila skoro. Bila skoro, tako je. Da. Specifično za tu predstavu, da kažemo, gledalcima verujem da većina gledalaca koji sad nas sluša i gleda je bila u pozorištu na Terazijama i makar jednom gledala predstavu. Da. Čim se pojavi repertoar, karata nema više. Da. Znači, nema reklame, ništa posebno. Pa ta predstava je sama po sebi reklama. Pa div, to je ta muzika. To je zapravo taj spoj sa tradicijom. Iako je to muzika ruskih cigana, to je i naša muzika. To je zapravo na slovenska muzika. S druge strane, ta tema slobode koja je potpuno neiscrpna i zauvijek će nas intrigirati. I kada zaključimo, kad smo 100% sigurni šta je sloboda, verovatno ćemo se i dalje pitati da li smo potpuno u pravu. Ali ti folklorni elementi, to je ono što je u svetu mjuzikla neviđeno atraktivno. Mjuzikl je jedna tekovina zapadne civilizacije. To je zapravo njihov kulturološki fenomen. Mi kada smo ponosno počeli da preuzimamo te principe, najzdravije za nas je bilo da se setimo da mi imamo već uveliko svoj mjuzikl, i to desetostruko duže nego što su se oni setili. Znači, nisu oni izmislili nikakvu toplu vodu. Naš folklor je zapravo jedna ozbiljno jasna forma mjuzikla. I Kokan Mladenović, na primer, koji je radeći na mjuziklima Maratonce teče počasni krug ili Zona Zamfirova, koji su takođe mjuzikli sa elementima folklora, napravio je pravu revoluciju na našoj pozorišnoj sceni zato što je to shvatio do kraja. Znači, uzeo je naziv, jeste, ovo je mjuzikl, ovo se svira malo promenitije, malo je veći sastav, malo je smišljenije, ali groove unutrašnji žar mora biti folklorni, jer nas ništa bolje ne opisuje kao mentalitet. Namjerno sam rekao ove mjuzikle koje radio na domaće tekstove, zato što to kako nas kao naciju opisuje domaći tekst, domaći pisac, tako nas opisuje folklor arhetipski, i tako reditelj i glumac koji znaju o čemu se tu radi, ako tako pristupi, onda nas u potpunosti predstavlja kao mentalitetski, kao narod i tako dalje. A ne samo to. Kroz te mjuzikle, na osnovu folklornih elemenata, mi smo formirali svoje brendove. To su predstave koje mi možemo na zapadu sada prodajemo. I to su neke univerzalne priče koje svako može da razume, jer su priče o ljubavi, a s druge strane, folklorni elementi koji su toliko intrigantni da vi shvatite kada to vidite na sceni, kada vidite pod sjajem pozorišnih svetala, da to nije ni malo atraktivno od flamenka, od, na primjer, brodvejskog stepa, od irskog stepa, Riverdance-a, ili bilo kog drugog svetskog već ispromovisanog ritma. Da, ali je naše, ritma, pa kao mi ritma. To dovoljno toliko ne cenimo, valjda. Ne cenimo, ali duboko verujem da prepoznajemo, jer najveće ovacije, najburnije reakcije bile su upravo na tim predstavama uvek. Uvek. I na tim primerima imao sam priliku da vidim da zapravo čak i oni koji ne znaju ništa o folkloru i koji smatraju da je to malo demo, a to nešto pripada nekom drugom vremenu ili nekim, znaš, nešto kao nije u korak sa ovim vremenom, oni su vrištali od zadovoljstva kada su gledali takve stvari. Također ne znam čoveka, znanca ili potpunog neznalicu, da na Vranjansko, Makedonsko oro, Vlaško, da ne skoči od zadovoljstva. Znači, svi ti ritmovi su upisani u nama. Ono zašto mi sad razgovaramo ovde i ono čemu smo mi se učili kroz folklorni put je zapravo da osvestimo
koliko fantastične gene imamo. Šta je to tako božanstveno upisano nama u našim umovima, u našim dušama i koliko je malo potrebno da se to oživi. Da li ćemo mi to ispromovisati u svetu? Da li ćemo mi to brendirati? Da li će se na tome zaraditi? To više uopšte nije bitno. Bitno je da mi kao narod budemo svesni da mi počivamo na jednom blagu i da ne mogu nas neke mlade nacije da vaspitavaju. Mi smo stare nacije, to se vidi po našoj kulturi, po našoj tradiciji. Istorija, ko zna kako je napisana? Šta sad ispostavlja? Da postoji istočna i zapadna istorija? Koju li mi pripadamo majko mila? Šta li smo učili u školi? Nije bitno. Imamo tradiciju koju niko ne može da prepiše. Nije potrebno niko da nas vaspitava. Šta više, jedna od naših najlepših vrline je što smo mi sposobni da na tu temu vaspitavamo druge, a ne radimo to. Puštamo ih da se izlude ko neki besni tinejdžeri, a mi opet onda sednemo u svoju kočiju, u svoju tradiciju. To je ono što sam prepoznao, tu vrstu samopouzdanja i samopoštovanja sam prepoznao kod svakoga ko se malo kao muzičar, kao igrač, kao etnolog kosnuo naše folklorne kulture. Utisak kad si stao prvi put na scenu, da li se sećaš kad si zaigrao i kad si dobio za aplauz za to što si pokazao? Ne sećaš se. Bilo je davno. To je toliko davno i toliko je zatrpano svakim sledećim. Pa najviše se sećam tih momenta kad je telo krenulo da mi se menja i kad je krenulo da mi otpada. Kad sam razmišljao, Bože, kad će prestati ove stvari da otpadaju sa mene? I kad će moji roditelji prestati da drhte, ne da gledaju kako igram? Jer sam bio dobar igrač, to nije bilo sporo, nego kada će prestati da drhte, šta će otpasti od mene? Znate, u folkloru uvek ima neki pojas. Svaka nošnja ima svoj pojas. I ti pojasevi se na specifičan način, vi to znate, obmontavaju i stežu. Ja sam u jednom momentu došao da od četiri koraka koje napravim, moj pojas se već raspada, raspliče se 2 metra iza mene, svi padaju, celo kolo pada zbog mene. I onda sam ja nekim velikim ziherdadlama to ovako kačio, kao imao sam kao nek. Tako da se toga sećam, to su bile moje najveće treme. Nikad nisam imao problem od strah od muzike, nastupa, bilo čega, nego toga da mi nešto ne, da se na meni nešto ne raspadne od kostima. Da, ali očigledno je to uticalo dosta na tebe kad si ti izrastao u takvu osobu. Pa mislim da se ovo, mislim, fizički ili duhovno. Komplet. Da. Komplet. Da. Sigurno je uticalo to, verujem, u nekom periodu tvog razvoja. Jeste, sigurno. Zauvek sam zauvek, kad pre nego što izađem na scenu, triput proveravam kaiš da li dobro stoji ili cipertlo da mi nije odvezano, jer znam šta znači saplitati se na sceni. Šalim se, jeste. To je bio onako najzdraviji mogući prelaz, opet kažem, kroz taj period tranzicije, odrastanja. Bile su to rizične godine, te 90. To pravilo važi isto za danas. Ako mi našu decu ne napunimo predivnim sadržajima i uopšte sadržajima, njih će vaspitati neko drugi. Vaspitaće ih ulica, loše društvo i tako dalje. Tako da nam je baš u interesu da svoje deci pružimo što više, ne bi izrasli u neke ljude koji su nama nepoznati. Bolje da budemo poznati zauvek i da uložimo u njih. U tom smislu, najpametnije što je u mene moglo da bude uloženo je kultura i tradicija. Upravo na temu kultura i tradicije. Koliko nam je kultura neophodna i važna da izrastemo u kvalitetne ljude, zdrave, mentalno, duhovno? Na kulturu se ne daje dovoljno, ako možemo tako da kažem. Sve je nešto preče važnije, ali ta neka hrana za dušu koja je i tekako važna da bi čovek bio kvalitetna osoba. Pa sad mnogo se može pričati na tu temu, kome je u interesu da ne budemo duhovno uzdignuti. Kultura svakako spada u duhovnu sferu. I edukovati se kulturno, uživati u kulturnim sadržajima, učestvovati u njima,
svakako obogaćuje duh. Skoro sam pročitao da je ono u zdravom telu zdrav duh zapravo krnja izreka. Originalna je bila zdravo telo je zdrav duh i zdrav duh je u zdravom telu. Tu se nekako, kada su savremeni filozofi i zapadni psiholozi prevodili to sa izvornih jezika, nekako su sklonili tu duhovnu sferu, kao je to biti ipak je zdravo telo, prioritet. To nije tačno. Hrana za dušu negde je važnija od fizičke hrane. Jeste, podjednako je i telo je hram Boži, da se razumemo, ali ne smemo zaboravljati na duh. Danas je telo glorifikovano, danas je telo religija u svakom smislu, a na duh se malo, nažalost, zaboravilo. Žao mi zbog toga, ja mnogo polažem na očuvanje duha i družim se sa ljudima koji to mogu da razumeju, koji to mogu da podrže i koji su sami takvi. A naša tradicija se upravo time bavila. Kad govorimo o školskom sistemu, što je sada vrlo osetljiva tema, smatram da bi trebalo da se vratimo našem svetosavskom obliku vaspitavanja dece. Šta znači svetosavsko? Iako u svakoj učionici danas umjesto slike bivših predsjednika stoji ikona Svetoga Save, čini mi se da se njegov princip i njegov put vaspitanja ne sledi. Prvo, vaspitati decu da budu ljudi, a onda da budu edukovani, sposobni, sveznalice, dobri đaci i tako dalje. To je svetosavlje u najkraćem. Negde smo u ovom brzom vremenu života zaboravili za momente koji nam hrane dušu i na te neke lepe stvari koje su veoma bitne, a nisu bitne, a znače nam mnogo da bi bili radosni. Modernim jezikom rečeno hedonizam. Da. I šta on znači? Kad se kaže hedonizam, u većini slučajeva se misli na nešto moderno, na nešto veliko. U stvari, čovjek da bi uživao u životu, možda uživa u malim stvarima i da mu pravi radost. Da. Pa hedonizam nekad može da bude i opasan. Postoje, na primjer, mjesta koja su stvorena da u vama bude to hedonističko, i to se često svodi na telesno. A mi opet treba da se vratimo na unutrašnji svet. Treba negovati i jedno i drugo, svakako. Ovo vreme, pa da, vreme je neobično po tome. Opet mogu da govorim samo iz svog iskustva i kako se ja borim sa tim. Vreme, neprestano podsjećam sebe da ne moram odgovoriti na ritam vremena u kome živim i na ritam vremena koje meni zadaje, na primjer, moj poslodavac. Trudim se da uvek uzmem za sebe vremena, da dobro promislim, jer mi se čini da je ceo ovaj civilizacijski moment napravljen da mi samo gutamo, samo kako se nešto pojavi, odmah pristajemo, odmah skačemo, odmah kupujemo, odmah jedemo. A zapravo, da li nam je sve na korist? Svakako da nije. Za mene je vrlo korisno bilo da se zaustavim i sebi da dam šansu. Da čovjek koji mi je ponudio ulogu rekao da je mnogo urgentno, da moram odgovoriti za sat vremena, jer ako ne odgovorim za sat vremena, to ode nekom drugom. Ja kažem, izvini, mogu odgovoriti za dva dana. Ko može da sačeka dva dana, znači da poštuje moj unutrašnji proces, da sam ja za sebe uzeo, da se Bogu pomolim, da porazgovaram s nekim, da se pokonsultujem, da vidim da li je to za mene korisno. Ko nije mi prijatelj, neće mi biti na duhovnu korist. I to je jedan mnogo lep filter.
zapravo se ispostavilo ko je u prvom momentu imao strpljenja za mene i poštovanje za moje vreme koje mi je potrebno, taj je kasnije u celom procesu snimanja filma, serije ili predstave, pravljenja koncerta, šta god, je imao strpljenje za mene. Uvek sam stradao kada sam od neke strepnje, kao joj, čekaj, pa da ne propustim ovaj voz, kao ode, a za svako za sat vremena ne odgovorim, neću, hoću! To su bila velika stradanja i to su zapravo jedina stradanja. Smatram da ne postoje propušteni vozovi. Ne postoji. Ko je ikad video da je kroz neki grad prošao samo jedan voz? Pa kakva budalaština? Kako onda kroz moj život može prođe jedan voz? Kaže, prošao voz, nije tačno. Voz prolazi svaki dan, neki na 6 sati. Samo treba da dočekamo svoje najudobnije za sebe. Tako da, i to mi se čini da je neka izreka koja je smišljena da nas malo pritisne, da što pre odlučimo po nečijoj tuđoj volji. To je, na primjer, prva linija odbrane mene pred samim sobom. Da uzmem vreme za sebe i da ne brzam. Upravo, kad si sad pomenuo vreme za sebe, kako uspevaš da se izbalansiraš, da napuniš svoje baterije, da naravno znamo da veliki broj obaveza stoji iza tebe? Pa, nekad me nosi reka, nekada nađem vreme za sebe. Najkorisnije mi je kada se isključim sa društvenih mreža i kada do mene dolaze, više ne dolaze nepotrebne informacije ili informacije o nekom događaju u 100-struko većem obimu. To me strašno iscrpljuje. Kada sam probao, na primjer, da se potpuno sklonim od društvenih mreža i da ne pratim medije, sve korisno sam saznao od ljudi. Ljudi su mnogo dobar filter. Ljudi vas poznaju, pa znaju, neće vam reći baš svaku budalaštinu koja se desila, neće vas uznemiriti, znaju da ste na neku temu osetljivi i do vas dolazi prava mera informacija. S druge strane, živ kontakt neprocenljiv. Velika zabluda je to što mi imamo informacije preko Instagrama ili Facebooka o nekome, gde je bio, šta je radio, kako se osetio, što mu lepo rastu deca. Zašto je to zabluda? Zato što onda više nemamo potrebu da tog čovjeka vidimo, da ga zagrlimo. Živ kontakt je stvarno neprikosnovena stvar. Online je preka potreba, a kod nas su se zamenile teze. Tako da se mnogo odmaram kada se uživo viđam sa ljudima, kada se srećem, kada izdvojimo vreme za sebe, kada sa svojom porodicom mogu da otputujem gde god, u rodni kraj, kada sve što je zapravo nije deo, hajde da kažem, virtuelnog sveta i neke virtuelne realnosti, eto, to me odmara. Čini mi se da dišem samo u realnom svetu, u realnom vremenu. Naravno, svake nedelje me mnogo okrepljuje poseta bilo kom hramu gde se nalazim. Da li sam u Užicu, u Kragujevcu, kod Jeleninih, da li sam u inostranstvu, u Rusiji, Srbiji ili Grčkoj, gde god, nedelja je divno kad se oslobodi da se ode na liturgiju, da se osetimo da smo deo zajednice, da smo deo zajednice u kojoj vas ne spaja srodstvo, znači to nisu vaši rođaci, ne spaja vas branša, znači to nisu moje kolege, ne spaju nas prijateljstva, jer su to neki nepoznati različiti ljudi, ne spaja nas ni društveni status ili neka pozicija, jer ima svakoga od ubogih ljudi do nekih na najvišim pozicijama, nego nas spaja nešto potpuno treće, a to je naša duhovnost. Ta liturgija je isto deo naše tradicije, duboko utkana. Tako da me to osjećanje da postoji još jedno mesto gde pripadate, gde se iz nedelje u nedelju podsjećam da ta liturgijska zajednica postoji, koja je pod kupolom Svetog Duha, koja je pod kupolom nečega što traje već toliko dugo, tako je divno promišljeno i govori o ljubavi, mene to neverovatno odmara i teši u ovim burnim vremenima. I kad se vraćamo na one mehanizme koji se raspada, sve se drma, sve se raspada, evo ovde osjećam isto da je to stub društva, da to stoji i ja sa tog izvora pijem. Imamo mi još svašta nešto da pričamo. Tema
stalno te me naviru, ali pošto znamo za tvoje obaveze i zahvaljujemo ti na vremenu onoliko beskonačno, pa evo za kraj ćemo samo, za kraj ovog razgovora, naravno, nije to kraj. Ovog pričat ćemo prvog susreta. Mi, ovog prvog susreta, da. Sad smo samo malo zagrebali temu. Tvoja poruka roditeljima, deci, muškarcima, mladim dečacima, pošto znamo da je negde generalno možda problem i muškog sveta u folklornom svetu. Da, mislio sam da ću reći nešto drugo na temu, mada evo puno smo rekli o odrastanju jednog dečaka u muškarca i o pripoznanstvima. Svi moji prijatelji koji su mi ostali baš prijatelji su iz doba folklora. Moja supruga se bavila folklorom, znači naše poznanstvo bazira se na tome. I mnogo smo toga rekli o folkloru danas, mislim da stvarno može se pričati još puno, ali jasno je šta smo hteli da kažemo. Ali sad kad ste rekli da šta bih poručio roditeljima, pa poručio bih jednu stvar koja mi je sad evo prvi put pala na pamet, da, a nikad je nisam rekao ni javno, nisam ni ovako rekao, da ne treba da se boje starosti. Zato što ćemo mi biti tu za njih. I kad više ne budu jaki, kad više ne budu mogli da žive život u punom obimu, da ćemo biti uz njih do kraja. Da se ne boje. I verovatno je to ta poruka ponikla direktno iz svega što smo do sada rekli. Sa svih ovih stubova koje smo nabrali. To govorim u ime svoje i svoga brata. Hvala najlepše, Ivane. Na užitku, na trenucima, na sjaju koji si podelio sa nama, sa momentima tvog života koji su malo znani bili javnosti, jer negde stalno se priča o nekim drugim stvarima, a dotakli smo se svega. Malo nekog drugog vremena, svega, nečega što je veoma važno za život. Dragi gledaoci, slušaoci, verujem da ste i vi uživali koliko i ja. Vidimo se u nekoj narednoj epizodi. Ivane, tebi beskrajno hvala na vremenu, svu sreću, radost u životu i daljem poslu. Hvala, također. Nebo je granica. Amin. Hvala.